sigurno se sećate one divne grupice rock and roll iz Beograda tamo 81. 82. Zvali su se Tvrdosrci i Velike uši. Imali su jedan onako polu hit i brzo su se raspali. U stvari sama grupa možda nije previše značajna za pominjanje, čak ne previše nego uopšte skoro. Pa ipak naziv grupe koja nam je svirala ukazuje izgleda na nešto više od onoga što bi bilo samo neka igra reči u nazivu i tome slično. Tvrdosrci i Velike uši me jako asocirali na nas sve skupa. I svakog pojedinačnog pre svega. Tvrdo srce, ranjeno srce, ono je otvrdlo od jada i od bola, od nepoštovanja, od nevažnosti za bilo koga. Onda je tako još mekano, najpre otvrdlo od neprekidnog bola, a zatim je dodatno otvrdnulo od gluposti koje je u stanju da napravi u ime te žalosti, koja nikad nije samo žalost, nego je već postala neka osvetnička žalost, kao u pravoj dečijoj neurozi. I onda tvrdo srce ide po svetu, zapravo ranjeno, otvrdo od bola i otvrdo od greha koje čini. Kad kažem greh, ne mislim na toliko na blud, koliko mislim na naprosto loše ljudsko ponašanje. Pre svega u odnosu sa drugim ljudima, najčešće najbližim ili najvoljenijim i tako dalje. To tvrdo srce je ponosno sada na svoju tvrdoću. Ono se ne bi menjalo. Ono je srećno što je postalo tvrdo, jer da nije postalo tvrdo, bilo bi mekano, da je ostalo mekano. Onda bi ga lako mogli ponovno povrediti. Ovako je tvrdo srce gotovo kao tekovina života. Ne može više da bude povređeno. Može da bude i poraženo i kako god, ali ne može da bude povređeno. Ono je u sebe ugradilo već uveliko sve mehanizme koje će opravljati njegove promašaje. Ono ne traži više ništa od sebe, jer ono je, Bože moj, ranjeno, jel, od malih nogu i ne može da se uporedi više sa nekim drugim ljudima koji su možda manje ranjeni i zamišlja da su verovatno više ili manje svi ranjeni ili da njemu prosto kao ranjenom pripada pravo da može da bude jako tvrdo i da povređuje druga, ajde da kažemo, srca, jel, druge ljude, na primjer. To tvrdo srce je najtvrđe u stvari prema sebi. Tvrdo srce koje još i počini nekakav zločin, načini nekakav veći ili manji zločin, jel? Obično emotivne prirode nekom drugom, ako baš nije u pitanju kriminogeno srce, jel? Ali najveći zločin čini prema sebi, jer sebe lišava onoga što je jedino od uvek i želalo, zbog čega je postalo tvrdo. Tako ima dva sloja zaborava one tuge na početku i zaborava otvrdnutog srca koje više ne želi da se seti. Tako je ono lepo zakopčano samo u sebe i postoji među drugim ljudima kao jedno među drugim. Kad god vidimo nekog kriminalca ili tako nešto, ili ga svedemo negde gde možemo da mu postavimo nekoliko pitanja, čujete odmah gde je bio u mladosti maltretiran, da ga neko tuku ili da su mu nešto radili. I tu se veoma lako sete tog svog mekog srca pre nego što je ona postala tvrdo, a zatim postaju i dalje ponosni na to svoje tvrdo srce, pošto im je nekako ono fino, mekano srce, koje još moglo nekog da voli, oteto. Sad, oteto je preterana, naravno, reč, ali to nedavanje ljubavi i nije neko otimanje, ali je otimanje samo od sebe, kada kaže ne više.
Ne, više, ja sam sada tvrdo srce, ja živim u realnom svetu, punom zlikovaca, prevaranata, lopova i niko mi ne želi dobro. I doista, slično Simeone u treneru Atletico Madrida, koji ne želi da se pozdravi posle fudbalske utakmice, potpuno dijela sa protivničkim trenerima, potpuno svestan da je to nekakvo licemerje. Tako i ovo tvrdo srce, umesto da se ponaša kao Diego Simeone, ono je naprosto samo ljuto. I dalje licemerno, u svakom pogledu. A velike uši? Velike uši. Pa velike uši su sigurno kod svih onih koji su tvrdog srca, ali zapravo veoma naivni. Načelno ne moraju da budu tvrdog srca, ali se ispostavlja da je većina takvoga. I sada na tom tvrdom srcu izgleda da izrastaju velike uši. Kao magareće, jel? Magareće uši. Ogromne. Nekako kao da te magareće uši nas podsjećaju da nam se svakodnevno dešava nešto što izmiče našoj pažnji, nešto što sami želimo da izbegnemo, a ono nam se uprkos tome dešava. Simbol magarećih ušiju je simbol poverenja onima kojima poverenje ne treba dati. Kome poverenje ne treba davati čak. Ali ovde se i radi o jednom trajnom odnosu s neprekidnog davanja poverenja, baš onima koji nose to tvrdo srce i veruju da će upravo oni koji se ispostavljaju kao oni prema njima imati onaj čudni dobri osjećaj dok je srce bilo mekano i da će ti najgori u stvari biti prema njima možda najbolji. Čak se jako često sa njima jednača. I onda vidimo da i tvrdo srce i velike uši stoje lepo na jednoj osobi. Imamo čitave narode koji mogu da se svrstaju u tu kategoriju. Recimo, Zapadna Evropa i Severna Amerika. Da su tvrdog srca, to niko od nas ne sumnja, ali da imaju velike uši, magareće, to ne, nešto novo čak i za nas. Ali to je postalo veoma staro, jer evo, 14 godina je prošlo, pa je više od velikog ekonomskog sloma 2008. koji će za nas značiti isto očigledno ono što je 1929. velika ekonomska kriza značila za budućnost sveta, to jest nakon 10 godina krenuo je totalni rat, pa evo može to da se dogodi, iako je već 14 godina prošlo od velikog sloma, od sloma od koga nikada nije bilo oporavka. Taj slom nije naš slom, taj slom je svetski slom, i od njega se nikada oporavak nije dogodio. Dogodilo se samo mahnito i još ekstremnije štampanje para i još ekstremnije ukidanje svakakve, da kažemo, pa neravnopravnosti, nego svakakve pravde koje bi još uvek nekakva tako velika država navodno mogla da isporuči svojim građanima. Ali kad smo kod magarećih ušiju, verovali smo za te građane kao što su nekada verovali svi filozofi zapadnog sveta, bilo da se radi o Johnu Locke-u, bilo da se radi o Dewey-u, bilo da se radi o Hegelu, bilo da se radi o Marksu, bilo da se radi o svim njihovim mislicima, to jest ideja da je čovjek jedno racionalno biće koje se ponaša s razmernom svojim interesima. E, upravo uši rastu onda kada se ne ponašamo prema svojim interesima. A kako nas je prvo psihoanaliza u to ubedila, pokazavši da ne samo da se nismo domogli spoljašnjeg sveta, nego nismo ni gazde u sobstvenoj glavi, mnogo druge prakse je pokazalo da smo zaista takvi. Ko bi rekao da škrtim Nemcima ili istim takvim Englezima ili potpuno fiskalizovanim Amerikancima, neko može da zavuče u džep, da im uzima 15% svakog meseca kad prime novac i da oni ćute. Mi smo uopšte mislili da je svet mesto u kome se ljudi ponašaju prema svojim interesima. I gde bi oni videli svoj interes i tu dobrotu uzimanja para, tog austeritija koji neprekidno traje?
kada bi imalo, kada bi zapravo bili racionalni. Ne, na neracionalnima se to zasniva, to jest na pogrešno shvaćenom interesu. Interesu koji se zapravo pokazuje kao neinteres. I jednoj ekonomiji mentalne prirode koja je očigledno takva da upravo pogrešne ekonomske računice nam ispostavlja kao najbolje koje su moguće. Velike uši su svuda oko nas, ponekada i nama samima rastu te velike uši, bilo da smo na njih prinuđeni, bilo da i mi sami podarimo poverenje nekome kome inače ne treba podarivati poverenje. Recimo, kolektivnom zapadu. Recimo, kao što kaže Kusturica ne znam u kom filmu, kaže, sine, ne veruj ženi koja laže. To jeste tako, nikako se ne treba nadati da će onaj koji laže, da će odjedanput promeniti svoju prirodu ukoliko ga ne nateramo na to da prestane da laže. Nikakvi dokazi tu nisu čak važni. Nije bitno dokazati mu da laže, nego je bitno naterati ga da prestane da laže. Međutim, ova tvrda srca su od uvek već lažna. Posle ranjenosti dok su bila meka, ona postaju tvrda i predstavljaju se kao lažna. To su svi oni koji vas, kad se susretnete, ljube, koji paze na vaše porodične dane, znaju kako vam se zove mačka i tako da. U stvari vas obasipaju jednom površnom pažnjom koja treba i vas lično da slaže da imate pažnju nečiju, da vas možda neko voli ili da je neko slučajno pošten u čitavoj ovoj našoj stvarnosti. Nažalost, to što nazivamo tvrdim srcem i velikim ušima nekada je Niče nazivao dekadentima. I doista imamo situaciju potpuno dekadentnu. Ona više nije dekadentna u onom smislu u kome bi bila nekakva situacija Berlina 20. godine u kome je dekadencija imala nekakav viši smisla. Ne, ovo su zaista dekadenti. Oni su loši, kažu vam da su loši i jesu loši. Oni nikada neće učiniti ni jedan potez da ne budu tako loši kako izgledaju, jer, eto, kao imaju kritički odnos prema sebi, kao, znate, ja sam loš, ovo stvar nemaju. Oni nas prosto obaveštavaju o tome da su oni loši i nikada ništa neće učiniti da postanu nešto bolji nego što jesu. Makar zbog sebe, a ne zbog nekog drugog. To je nekako preovlađajuće stanje gde mi možemo tražiti ljudske izuzetke, ali svi ljudski izuzetci su u stvari gledaju da se maknu od tog naroda, te rulje, tih dekadenata, tih zavisnih koji stalno, ne zavisnih nego, možda i zavisnih, ali zavidnih svakako, koji bi vas stalno držali prikovane za dno tamo zajedno sa sobom, među nulama i ništicama, kako bi to rekao Dan Harms. Tvrdo srce i velike uši je verovatno najpotrebniji spomenik Beogradu, kako bi ga gledali ljudi i možda se užasnuli nad nečim takvim. Možda da se sete, imaju još malo mesta u srcu da ponovo budu povređeni. Možda da se sete da imaju malo nade u srcu, da mogu sebi dati nadu. Možda da se sete da nije nužno to što su povređeni, nego da je to bila loše posmatrana želja. Možda zbog toga što se nešto želelo toliko snažno da čovek nije očekivao. A onda kasnije je nastala tu neka vrsta tipologije koja sada kod tvrdih srca i velikih ušiju dovodi do toga da ona svoje jadno poverenje poklanjaju upravo onima kojima se poverenje ne sme čak podariti. I onda se nalazimo u okruženju nečega što ide na glasanje, nečega što
traži svoje ljudsko pravo, u stvari ne traži ne ljudsko pravo, nego samovolju osvete tvrdog srca, koje bi se svetilo sada ne više tvrdim srcima koje su ga povredile, nego ovim mekanima, ono bi zapravo onima koji su još uvek fleksibilni, sposobni za nešto više od umobolne sebičnosti, mogli da daju. To je kao da je neko hteo da to tako bude. Očigledno, međutim, da lek za to postoji, ali je daleko od psiholoških radionica i daleko je od svih društvenih pomoći. Izgleda nam samo vreme tu pomaže, i ako vreme ne menja ništa, niti leči bilo šta, vreme, međutim, ima ne shvaćeno kao ono nelinearno vreme, kao ne onaj časovničko vreme, nego vreme kao vreme, ono ima mogućnost da situacionim momentima promeni naša uverenja, tako što smo iznenada stavljeni u nekakve nove situacije. Naravno da se ovi dekadenti zvani tvrdosrci i velike uši vazda protiv toga bore, spremni su da stupe u najgore jedinice, recimo da budu Srbi, Ustaše ili prosto rođeni izdajnici, makar ne uspeli ništa vredno da izdaju izvan samih sebe. Ipak, njima ne pripada budućnost. Kako vidimo, stvari oko nas se dešavaju tako da počinju duvaju ovi nuklearni vetrovi, makar i ne bili nuklearni, dovoljno da su vetrovi rata koji će u velikoj meri promeniti stavove kod dekadenata. Oni će ih promeniti, iako će vazda uvek biti nekakvih dekadenata. Jel? Ali će se jedna tipologija dekadenstva izbrisati, jer vreme koje nam sledi dovešće će do ugrožavanja naših, doslovno naših života. Jel? Tako da nas čak niko lično i ne gađa i ne ubija, nego nekako to dođe samo po sebi, kao posledica nekakvih drugih mesta. Taj opšti strah koji će se još više zacariti i koji će, ne samo da će strah ući, nego ući će veliki zločin, on će morati nešto da promeni kod ove dekadenske mase. Kod onih koji nisu dekadenti, oni se neće promeniti. Oni će i tada shvatiti da su oni tu da na opštu korist, to su ovi ljudi koje danas više ne postoje, ovi koji čim su dobri, oni su budale, i tu su samo da bi zapravo zadovoljili tvrdo srce i velike uši jednog dekadenta, da bi se nekako namirio opšti životni bankrot, ako bi smo mogli da kažem. Pogotovo kad su u pitanju osjećajne strukture. Da, bit ćemo u situaciji da nas veliki vetrovi razvejavaju i čine u stvari boljima. Jer neće biti prilike za kukavičluk tvrdog srca. I ono će morati da se promeni i da se vrati na onaj stadijum pre nego što je otvrdlo, makar u svom mentalnom svetu. Ono će se vratiti sam sebi, htelo to ili ne. Kada se bude promenilo, neće ni znati da se promenilo i ponašat će se kao da je od uvek takvo bilo. Možda će se setiti. Ako se doista promenilo, će se setiti sigurno. Ako se nije promenilo, onda znači da ili spoljni povod nije bio dovoljno snažan, ili da za njih leka nema. Za neke definitivno leka nema. Nema za njih leka ni kad su imali 20 godina, ni kad su imali 30 godina, ni kad su imali 40 godine, pa nema ni danas. Nije im bilo leka ni kad su izlazili bahati iz socijalizma, ni kada su postali bahati u dubokom kapitalizmu. U jednoj, kako da kažemo, opštoj otimačini što kapitalizam u biti jeste, koja tu
Dakle, žao je meni tih tvrdih srca. Velikih ušiju mi nije žao. Velikih ušiju ne treba nam bude žao zato što su velike uši već sama posledica. Otvrdlog srca, to otvrdlo srce treba razmekšati, možda nije pravi put da se to radi kao sa tanjenjem mesa na tučkom na nekoj podlozi, ali bojim se da će spoljašnja stvarnost da na to prisili sve te postmoderne subjektivnosti koje to tako danas nazivamo tvrdim srcima i velikim ušima, možemo da ih zovemo dekadentima. Ima hiljadu naziva koje bismo mogli da im pridamo, ali vrlo malo načina ima na koje bismo mogli da ih otreznimo, tako da kažemo. Ono što ne bude mogla teorija, ono što ne bude mogla potcenjena teorija, koju svi pametni na ovom svetu smatraju da im ne treba, promenit će dešavanja. Promenit će ta pragma, to dejstvo neumoljive stvari koja ide protiv života svake subjektivnosti, pa čak i one koja je dekadentna. Zato dole sa tvrdim srcem i velikim ušima.